Dobar dan svima, hvala vam na ovom izboru za Rajara nedelje. Ti meseci ga ne bolje, vađu. Jer čuješ ovoj... Dragi Nikola, koliko se razlikuje život ovde i na Glifadi? Da li bi se vratio tamo? Pa sigurno da bi se vratio u Grčku i jedva čekam da mi se rešava situacija koja se sada i jedna od želja i moja ambicija je da se vratim generalno u Grčku da nastavim Liga Vatropola. Frajer nedelje, dva upitnika, čuj, tri tačke, ma on je frajer veka, tri uzvičnika, tri srca. Hvala na ovako lepom komentaru. Kada ćeš promeniti frizuru? Pa frizuru sam upravo promenio, ne znam da se vidi. Evo. Kako ste se upoznali, Ana i vi, kada ste shvatili da ste zaljubljeni? Ja sam totalno slučajno upoznali. To je bilo jedno klubu u Beogradu. Ona je mene, moram priznati da je ona mene startovala i da je mi je prišla. Gde... Ona je mene polila vodom i ja to nisam vidio. Kako je niža od mene, ja kako sam se okrenula, nisam vidio koja. Onda sam pitao druga, što me prskaš, mislim. I on je rekao, nisam ja, ona je, okreni se. Kada ćeš položiti neki ispit na fakultetu? Koji si upisao? Evo, uskoro obećavam da ću da se pojavim, da ću da položim ispit. Koju pesmu najviše voliš i kakav auto voziš? Pa najviše volim pesmu od Kerbera, Ratne igre. A auto vozim... Meni je deda rekao jednom, kad sam bio mali, ja se sećam. Kaže, sine, ne kupuj auto dok ne piše ispod haube Achtung. Da li je teško živjeti sa tri devojke u kući? Pa nekad nije lako. Nekad stvarno nije lako, ali je. Ali zanimljivo, simpatično i nikada nije dosadno. Koje ti je boja četvrte za zube? Crveno-bela. Ponovo bih se zahvalio svim čitaocima Blitz.rs-a i ponovo bih se zahvalio svima koji su glasali za mene. Želim vam sve najbolje. Pozdrav